Zdravo dragi dame i dobrodošli u još jedan video na AUN kanalu. Moje ime je Jelena i danas pričamo o posebnosti. Današnji video rešila sam da se našminkam svim proizvodima koji se meni lično izdvajaju iz Avona. Tako da ćete vidjeti danas većinu mojih favorita na jednom mestu i šminkamo se i pričamo u nastavku. Krećem sa tečnim puderom. Mislim da me svi znate po ovom tečnom puderu. Ovo je serum puder iz Avona. Moja nijansa je Light Ochre. Nekad ga nanosim četkom, nekad prstima. Danas ću ga naneti prstima. Nekako kada god sam pričala sa ženama koje sam šminkala i nekako iz moga to ličnog iskustva, mislim da moj stil najviše karakteriše taj neki soft glamour. Soft glamour bih najviše okarakterisala kao, da kažemo, damsku šminku, gde je sve nekako lagano, prozračno, istaknuto, ali ne prenaglašeno. Definitivno najviše uživam u tome da kreiram te neke izglede koji su takvi da kada vidite ženu, vidite njenu lepotu i blistavo i se kažete wow, kako je lepa žena, zato što mislim da je poenta šminke da istakne prirodnu žensku lepotu. Sa puderom sam završila, vidite da je prekrio i podošnjak i nema potrebe za korektorom, obožavam ga. Ono što ću zatim dodati jesu Avonove kuglice legendarne. Kuglice će mi dati dodatnu blistavost tenu. To je ono što ja volim, čemu ja težim i čini mi se po čemu se taj moj stil negde izdvaja. Svi imamo nešto, ono nešto što je karakteristično baš za nas. Nekome je to jaka šminka, nekome je to blistavi ten, nekome je to veliki osmeh, nekome je to miris po kome ga pamte. Ja ću vam danas predstaviti malo kasnije jedan novi Avonov miris koji je unikatan i malo ću vam više pričati o njemu jer želim danas da ga nosim kao šlag na tortu ovog mog izgleda. Ok, ovo je moralo da se nađe u ovom snimku, maskara koja mi je omiljena od svih Avonovih maskara, Unlimited, originalna Unlimited, radi čudo sa mojim trepavicama. Bravo, duge i podignute trepavice. Pogledajte razliku, ovo je podignutije oko i budnije za 300%. Idemo dalje, olovka koja je definitivno karakteristična za mene jer moram da imam uvek. Samo je sada promenila pakovanje, jeste Simply Spice. I na usne ću staviti jedan od ovih tečnih formula. Ovo je Sugar Rush nijansa. Volim ih puno. Ovo je neka nijansa koju jako često koristim, pa sam je izdvojila. I sad još jedna posebna stvar, a u pitanju je novi Avon parfum koji sam vam rekla da ću vam pokazati na kraju videa. U pitanju je Yves Privé. Ja bih prvo da istaknem da mu je bočica savršeno ženstvena, što se uklapa u moju estetiku. A ono što kažu za njega je da je jedinstven poput otiska prsta. Ono što je meni zanimljivo vezano za njega je da ga je kreirala jedna od najpoznatijih kreatorki parfema, koja je radila neki od najpoznatijih parfema na svetu. U pitanju je Natalie Lorson i ona je kreirala upravo ovaj parfem u saradnji sa Avonom kako bi ženama približilo cenovno neke luksuznije parfeme. Dakle, da kvalitet bude fantastičan i da može da parira luksuznim mirisima, a da cena bude dosta pristupačnija. Kažu, razvija se u harmoniji sa vašom kožom. Predivno. To znači da se ovaj parfem upija u kožu i u skladu sa vašom kožom poprima neki svoj karakteristični miris. Tako da se na kraju dobije personalizovani miris i zato je zapravo toliko poseban. Ono što ja osjećam kada ga mirišem sada jeste da je nežan, da je blago slatkast. Ja ne volim teške parfeme, ovo definitivno nije teško. I daje tu neku dozu svežine. Postoji naravno i mini verzija ovog mirisa za tašnicu, to je uvek dobro dođe i postoji body lotion sa istim mirisom. I ovim parfemom sad završavam ovaj moj karakteristični izgled za mene. Ako vam se nešto od ovih proizvoda dopalo, možete ih naći sve u Avon brošuri ili u Avon online shopu. Sada možete poručiti Avon da vam stigne i na vašu kućnu adresu. I to nam je to ljudi za ovo druženje, puno vas pozdravljam i vidimo se u nekom narednom videu.